su bila ta Anđelina izlaganja od kojih se Matija dizala kosa na glavi? Vrlo često, no nebitno, bilo prošlo, da li će biti ponovo ili ne, vidjet ćemo. Imamo nekoga na vezi pa da proverimo ko nam se to javlja u 2.53. Dobro večer. Dobro ti večer, Darko. Ćomi, jesi to ti? Ja sam, ja sam. Lepi Mića! Ja sam, ja sam. Joj, Mićo, opet da si. Da malo samo, da malo... Evo sad će prevrnem u nazad. Polako, da malo... Ne znam uopšte razlog zašto Ana pravi takve face i zašto glumi tu neku, ne razumijem što. Prvo to je bila ironija, to ona dobro zna da je to ironija, nego to ironija, na njenu priča kako se ona zaljubila u cara. Zaljubila se ona moj kurac, ne u cara. Takve njene laži, više me boli glava od njenih laži. Ona više ne zna ni koga je zaljubljena, ni šta je. Ona kaže kao... Ono pa nisam rekla da sam sad zaljubljena, nego da sam bila zaljubljena. Tišina, sad ja pričam tišina. Okay. Ja pričam, moramo da imamo poštovanje prema gledalcima. Naravno, ja pričam, naravno, prema gledalcima, učesnicima zadruge, svih zadruga. Ti si je, Darko, pitao fino u šta se ti zaljubila. Kad? Kad si videla kad šta... On, ma šta kad me pitao to? Polako, stani malo, tišina. Ti si je rekao fino u šta se ti zaljubila, kad si videla šta on radio, na koji se način opodio prema drugim djevojicama. Ani odgovor je bio... Ono kakav on bio prema meni. Da. Sad, prema tebi je bio sljedeći. Kad te jebao, više te nije pogledao u životu. Tako je bio prema tebi. A kad me je jebao? Što, molim? Jebao me mjesec dana pred kraj realitija. Kad sam, nebitno kada, kada nebitno kada. Ja sam tad već bila zaljubljena u njega od avu. Alo, ja sada pričam, poslije ti pričaj. Prvo, dobro, čovjek, bitno mi će da se ti ne ubacuješ gledaocima kada zovu da se uključe. Alo, tišina, ja pričam s tobom. Hoćeš tamo da uđem u studiju, sad tamo dođem, hoćeš tamo da dođem. Ajde, evo ja ću izaći sad, meni nije problem. Ne, ja ti Nikola nisam, ja ti sam ni tada Nikola, čuo. Te seljačke poreće kuće. Pa kući i prodajem. Tako, znači, laži te tvoje. Prvo, pa, kad si ti laži. Ganjala sada, sam polako, kad si ti ganjala sada pijana da te jebe, kad sam te odačio sa starom zajedno, cijel noć, tad te odjebao i nije se više s tobom pozdravio do sljedećeg jebanja. Znači, to i sad te pitam ja, u šta ste ti zaljubio? Darko, ja stvarno mogu slušati moje budalaštine, znači. Šta kažeš? Znači, ja ne mogu da slušam moje budalaštine. Ne, ne, sad slušaš istinu. Pa suočite argumente, neka ovo bude konstruktivna rasprava. Pa koje argumente? Evo, bili smo zajedno, narod pita sad ovo čovjek priče, ne razumem. Alo, evo, zato što si kvarna i što pisaš tu, znači, laži sada. Evo, ako sad kaže, da li si ti u pijanom stanju ganjala cara po izolaciju da bude sa njim? Ne. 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 Ko te odraće od toga? Pitan te ko te odraće od toga. Molim? Ko te odraće da ne radiš to? Odraćali ste me ti i Tara Simov. Bravo. Da li te, i kad te poslije toga, samo moment, kad si se poslije toga star obratio? Sutradan, odmah ujutru mi se obratio. Lažeško, pa izmirio se sa Dinom. Ne, ne, nakon te večeri kada ste me ganjali ti i Tara Simov, mi smo bili sutradan na radio kod Vladeta Čolaka i nakon toga smo nastavili naše druženje. Čak nam je Matora Tomić i Jovana napravila neki doručak, hajde da kažemo. Da, i onda on ušao, onda on ušao u vezu s Dalilom i ti rekla da je to tvoja najveća životna žena. On je ušao u vezu sa Dalilom 26 dana nakon toga, a ja 35 dana nakon toga ušla u vezu sa Anđelom Rankovićem. Izvini, koliko si ti... Pošto se... Slušaj, pošto se... Pojavako, jebao te u WC-u, ispješao se na tebe. Pošao se na tebe. Hajde da biramo reći, ne moramo na ovaj način da komuniciramo. Zato što je postala kvar, slušaj. Meni te slušala, zato što je tako kvarna. Ma vidi, Miđo, tako možeš da pričaš za kim sa... E, čekaj. Sad ti ja pričam u stavu. Ja ne želim ovo da slušam. Stari te jebao ko taj u kurvecu. Važi, ajde, čao. Evo, ja bolj sam pokušao. Ja da slušam ovakve budalaštine, zvonim ne bude na pamet. Ne, hajde, onda priča, pa ne može, pa onda priča. Onda priča da ja ne mogu da kažem što im mene ne interesuje. To možeš ovdje kad se svađaš u emisiji. Ma ne interesuje me, ajde čao. Sjedi polako tamo ovako. Važi, ajde čao. Jebote, ti nisi tako zadnji ovak, polako, znači, e tako. Ana, molim te, ja te upozoram, ako se ne budeš vratila, bit ćeš kažnjena, mislim da nema potrebe za tim. Pa okej, ne budem kažnjena, ja stvarno ove stvari ne želim da slušam, evo odmah ti kažem. Ali ti, Miće, ste imali razgovore i rasprave i više puta do sada, mislim da ovo nije sada povodi razlog da napustiš emisiju. Nisi napuštala emisiju zbog mnogo gorih i loših stvari. Miće, tebe ću zamoliti da biraš reči i način na koji se obraćaš Ani.
ne mogu da kažem šta ja hoću, nego samo ono da pričam, mene to ne interesuje. Pa evo ne mogu. Možeš. Pa evo ne mogu. Moći ćeš, ako ne možete da vodite dijalog na ovaj način, kada Mića bude... Pa on neće voditi monolog, kada Mića bude završio, reći ćeš mu ti ili mu se ubacu reč. Ne, monolog neće voditi. Ako on već neće bude parlamentarno. Monolog neće voditi. Izvoli. Alo, alo, što se mene tiče, može napustiti i zemlja, a ne studija, zaboravim me kule. Nije poenta da napuštam zemlja. Ja ću da pričam, šta god ja hoću da vodim, hoću da idem do emisija, grad, država, kontinent, to isključno. Ja ću da pričam polako, polako, ne galami, polako smirite. Ti si neko koga je ti car jebao, jel tako? Ja mogu da kažem da je vodio ljubav. Ljubav se... Okej, ali možeš da kažeš bio je intiman sa tobom, ne moraš baš da kažeš na taj način. Darko, ljubav se vodi sa nekim sa kim... Darko, ljubav se vodi sa nekim sa kim su u vezi. Ljubav je nešto što se gaji. Ona i Filip sad su kombinacija, to se kaže i jebačena, tako se narodu kaže. A može da se kaže i romansa, Mićo. Nije to romansa. Ne dostaju ti neki sinonimi. Ne, nije to romansa. Ona je imala romansu, ne. Ona je imala romansu sa nekim... On imala romansu sa Dinom Dizdarevićem. Molim, kad, Mićo? Na kupe finalnoj noći. Stvarno? Da, to je i na moru. I na moru. Dva puta. E tako, neka malo sada priča o tome. Čekaj, evo da pitam Anu, je li to istina si bila sa Dinom? Nikad u životu, ništa nisam bila sa Dinom. Nikada u životu ništa. U Zadruži smo se družili, nakon Zadruge smo nastavili naše prijateljstvo i dan danas se čujemo i u prijateljstvu. Evo ja ne mogu čovjeka da kažem šta imam, ma čekaj da kažem još imam. Niti smo imali bilo kakve simpatije u Zadruzi. Evo sad vam govori Ana, Mićo. Niti smo imali nikakve simpatije u Zadruzi, niti nakon Zadruge i dan danas smo u super prijateljskim odnosima i čujemo se. Samo prijateljski? Samo prijateljskim, da. Mićo, šta kažeš na ovo? Ja sam čuo priču da smo imali seks, ovo sad sam malo... Evo sad ću da pozovem Dina. Polako. A u Dino laži isto kod te ovako. Da li šta da ja velijem tebe postoje što je pričala za Zlatibor Darko? Ali vidiš da je večeras, što je ne pohvališ, vidiš da je večeras priznala da je sve slagala u prošloj emisiji što se tiče afere Kvad? Pa meni je priznala isto u noć da je lagala kraj. Priznala je sada da je lagala? Meni je priznala isto u noć da je lagala kraj. A tebi isto noć je priznala? Da, a ja to isto ću da kažem nikad. Ne kažeš to već. Šta kažem? A koga sad zove Dina? Šta da Dino se pravda da nije, jel? Pa mi se sigurno nismo čuli da se dogovorimo da li smo nešto imali ili ne, nego zovem čoveka prosto ovako... Evo ja ti kažem da te jebao u gepeku avuta na parkingu u Šimonovićima, eto. Super finalnu noć. I da si imala sajni seks na moru. Kako u gepeku, Mićo? To kaže 20 zadrugara. A kojih 20 zadrugara? 20 zadrugara to kaže. Kojih? 20. Kojih? Neko oni kažu koji, ja sam rekao. Pa ti si rekao da kaže 20 zadrugara, ne ja. Ne, to su oni rekli. Koji oni? 20, da. 20 zadrugara, tvoji prijatelja zadrugara, svi si bilo zadrži. Pa evo ja te pitam sada kojih. Evo ja ti kažem 20, eto. Pa ja te pitam kojih 20? Pa ne da kažem koji ti najbolje znaš kim si bila, kad budeš nekad ti, jesi bila sa Dinom. Ne, nikad u životu. Molim. Nikad u svom životu nismo se poljubili blizu usta na kamoli u usta, a kamoli tek nešto više imali. Samo polako. Jer se isto tako vadila sam polako. Da se isto tako pričala onu noć za Nikolu, za Zlatibor, se krela tu 3 sata nama čest. Da, pričala sam tako zato što sam štitila neke druge ljude. A koga sad štitiš? Sada ne štitim nikoga. Ne interesuje da... Molim. Ja da sam bilo što imala sa Dinom, ne bih imala problem to da kažem, ali nisam ništa. Ti imaš problem da kažeš sve, to je tvoj problem. To je tvoj problem. Tako, samo da znaš ovaj. Zato što sam digla frku kao, ja više neću da pričam, zato što tu kaže kao. Zato što si takva... E, Mićo, videla sam te danas kod Taše kako jedaš sladoled. Šta kažeš? Videla sam te danas kod Taša kako jedeš sladoled, u Crnom si bio sam. Išao sam sa Taša, što je... Da, prelazio si ulicu i jedeš sladoled, videla sam te. A ja baš išla da kupim sladoled, jebate. I nemoj dok se ćeš ništa sada, znači da ga ovako si... Ma sad sam se setila toga samo. Polako, evako. Sad fino kaže, pošto ti vidim, pošto pametuješ, vidim da hoćeš da pričaš priču koju nemoj nikako poznaš, i ja ti kažem. Ovo sve što ja kažem. Ajde. To sve pričaju tvoji dragi prijatelji, ništa ne krutaje očima. To je priča o tebi. I mislim da te ne bi bilo dobro ako bi ja
nastavimo sve priče koje se pričate. Nastavi. Evo, majke mi ti kaže. A čekaj, Mići, ti imaš neke ljude koji stvarno mogu da potvrde, ej, mi smo rekli Mići da se to sa Dinom u Gepeku desilo. Darko, ti znaš, Darko, ti znaš da ja pričam, da ja nikad ništa ne izmišljam. To dobro znaš. To su rekli njeni prijatelji za drugari koji su bili tamo tu noć. I meni su rekli, je li moguće da ti štitiš osobu koja je takve, takve. Ja sam rekao, ona moj drug, na kraju sam goće, boli me kurac. Samo sam njoj rekao, nemoj da radiš neke stvari, nemoj da dobiš da kruže priče o tebi. Da, jesam ti ja tad priznala koje sam stvari radila, a koje nisam. Pa mislim da slagala. Mislim da si slagala. Ali dobro, opet kažem, to ne bude tebe nobra. Samo sam ti ovo rekao, zato što si ispadako rekao, je li moguće da on te meni rekao? To dobro znaš da je to bila ironija na konto vaše priče da vi snimate spod, onda smrko pa bolje da snimite porno film. Ali izgleda da Ana to nije shvatila kao ironiju i da su joj tvoje reči zasmetali i povredile. Pa kako sad kao ironija da mi kaže da snimite bolje porno film nego pesmu? Pa šta, Darko, izvin, molim te, da li je karanje u zadzi gore nego porno film? Pa jebanje u WC onom, u glibavoj tuš kabini je 700 puta gore nego snimanje porno filma u ovim modernim krevetima sa dušecima, parfemima, šamponima i tako da, nego u glibavom živičastom WC-u koji je najpredavljeno. Jesi ti vidio da smo imali seksa? Možda ako sam ja slagala da sam imala seksa, nisam. Evo ako, slušaj, da li si imala seksa, care? Evo, ja tebe pitam, jel si ti to video? Pitan si imala seksa, care. A ja tebe pitam, jel si ti to video? Sram te, bilo kako laži. Pa, okej. Kako ti lažeš, majko moja? Ja ništa ne lažem. Ma ja samo tebe pitam da li si ti to video svojim očima da sam ja imala seks? Nisi imala seks, nek te car jebo i na tako te na kuracu uveća. Jel si ti video da je mene neko jebo u zadruzi? Evo ja ti kažem šta, evo, car te jebo uveća u zadruzi. Ajde stvarno da povedemo malo računa o terminologiju, zamolit ću te. Ali ne mora sad se kaže na taj način. Zato što se ponaša jako trsko i bezobrazno. Čekaj da te pitam, Miću, ti si stekao jedan utisak o Ani Jovanović kada je ona ušla u zadrugu. I znate svi koliko ste vi među sobom tada hvalili i stvarno govorili o njoj i da je prosputivna i da ima šta da ponudi i tako dalje. Koliko ti se taj prvi utisak promenio u odnosu na Anu koju vidiš sad? Zato što je, Darko, sam, Darko, polako, Darko, slušaj, Darko, Darko. Slušam. Darko, meni nije 15 godina da pričam tu neke šlagerske manje, znači, pričam činjenice. Ona je rekla sama da je Filip car greška njenog života. Pa se poslije toga sa njim izjebala. Pa sad je slušam kako govori. Vi ne znate, ja sam se njega zagubila ono što me nudi. On je nju nudio samo kurac, ništa više kralje. To su istine. Znači, ona nimala sve nikako družne ništa. Sad se zaboravila sa Dalilom, a ne sa njom. To su, ona treba da shvati da ispala ološ. A koliko smo mi puta toga imali seks? Ti kažeš kada smo mi... kažeš da mi je nudio kao da smo imali 10 puta, a ne jednom. Znači, šta ti pričaš, čovječe? Šta je s tobom? Pa ti tako pričaš da se zaljubila u čoveka koji nije s tobom bio 15. Ja još veći debil što se s tobom raseljam. Znači, ne interesuje me priča god hoćeš. Evo, izvini, bravo. Evo, pitanje za tebe. Koliko si bila sekundi, minuta ili sati u vezi sa carom? Pa, u vezi nismo bili nikada u životu. Znači, vi ste kres kombinacija i kao što znači... Ne, nismo kres kombinacija. Kres kombinacija je kada neki ljudi imaju konstantno seksualni odnos, a mi smo imali samo jednom u životu i to mjesec dana pre kraja realitija. Do tada smo bili u druženjima ili kako god bi se to nazvalo. Ajde. Znači, ti se jebe sa drugama, s kojima se družiš, da ne razumijem. Ne, ja sam se jebala sa osobom u kojoj sam bila zaljubljena. Poslije mjesec i po dana, dva mjeseca. Pa ja sam imala seks mjesec dana pred kraj realitija, tad sam bila već par mjeseci zaljubljena, tako da malo ću slabo računica. A da nisi rekla sam polako, ne laži, da nisi rekla prije toga da on tvoja životna greška. Molim? Da nisi rekla prije toga da on tvoja životna greška. U životnu grešku sam se zaljubila, šta sada radim? Ti se tako zaljubio stalno u životne greške, ali? Očigledno, imam neki problem u zaljubljivanju. Očigledno da nisi normalna, očigledno. Okej, dobro. Očigledno. I ne bi više da ti diram ovaj, kako se kaže, taj tvoj ponos i to, da te ne diram više, samo ti kažem što nemoj da laprdaš, jer ti dobro znaš da ne možeš da glumiš ništa. Ja tebi ništa ne glumim, ali ti kad se meni tako postaviš sa takvim stavom, mislim, ne znam šta očekuš da ja tebi odgovorim. Zato što si kvarna i bezobrazna.
laže za to, zato što laže sve. Zato što ti mene ispljuješ i onda ja tebi ne odgovorim na poruku, zato što ti mene ispljuješ i zato što ne želim sa tomu onda da imam normalne odnose. Što imaš ti samo odnose? Alo, ja ti nismo... Pa ne mogu ja da se družim. Ja ti nismo samo odnose. Joj, ti da. Ima samo sa mnom, ima druženje, alo, Ana. Komunikaciju, jebote. Ti možda imaš sa mnom samo da mi pa šta govoriš, pazi, mogu ljudi da pozdrav... Da, ali ne mogu da imam sa tobom normalnu komunikaciju ako ti mene ispljuješ, ja s tobom više ne mogu da imam normalnu komunikaciju ako ti za mene kažeš da sam ja lažo. Kako ti možeš da družiš sa lažovom? Zato što si lažo, zato što si lažo, zato što sve lažeš, zato što nema svoj stav... Pa ti onda ne možeš da se družiš sa lažovom? Pa ja se s tobom i nežem, ja sam pokušao da eti budemo drugari, pošto ti nemaš tu crtu, pošto ti lažeš i petan. A zbog čega, Mićo, meni se čini da je Ana stvarno u tebi videla i nekog savjetodavca, i nekog koji želi dobro, i Ana je imala dovoljno poverenja u tebe da ti se poveri, da ti prizna neke stvari koje nikome drugom nije priznala. Da li misliš da si možda izigrao njeno poverenje? Pa jesu. Izvini, Ana, izvini, Darko, Ana, zaraz, Darko, Ana je mene sve lagala. Ma Mićo, kada smo se rastali, kada smo... Čekaj. Kada smo krenuli iz emisije Narod pita, kada smo se vozili u kolima, jel sam ja tebi priznala lepo sve što sam slagala ovde? Jel se ti sećaš toga? Jesam ja to kome rekao? Pa ne, jesam ja to rekao kome? Ali si sad izigrao moje poverenje. Zato što si ološ. Zato što si ološ. Ma važi, ajde. Dobro znaš šta si slagala. Jao, ne interesujem. Ti dobro znaš šta si slagala i ti dobro znaš šta ti je lagala. Ja sam tebi priznala sve što sam ovdje lagala. Lažeš ko pas. Ja ti kažem da lažeš kao pas. Darko, znači meni on samo postane zanimljivo, iskreno ti kažem. Ja ti kažem da lažeš ko pas. Hoćeš da pustim... Nešto pustim mi se, majke mi. Hoćeš da pustim? Pa, sa mnom me ne interesuje, ajde. E, slušaj. Ma, neću da slušam, znači ništa. Ja ti samo kažem, ja sam te samo savjetovao, ne dozvoli da te slikaju ponovo. Nemo to sve da dozvoljava, da ponovo to rade. Ponovo da to rade ponovo. Pa nemo opet da kaže da je ta slika stara 5 godina. Dobro. Tako da znaš. Ja sam sad priznala da sam slagala. Mislim da je bolje da ćuti za tebe. Bolje da ćuti za tebe. Ne, ajde pričaj sad zbog mene, sad me... Sad pričaj zbog mene! Zbog čega je Ana Jovanović ovako buntovna večeras? Pa ne znam, nijem problem kraja. Neko ne vidi šta kako. Ne znam šta, ne bi više gubio vrijeme Nani Jovanović, neka radi... Dobro, no si izgubio vrijeme Nani Jovanović. Nek se zabavlja sa čovjekom u koga je zaljubljena, on inače sad slobodno, pa može sad i da se zabavlja. A ko je to, ko je taj čovjek, da saznamo svi? Pa s kim se zabavlja, u koga si zaljubljena? Pa u koga? Pa ne znaš koga, pa sad se kada zaljubljena u Filipa sada. Sad sve... Ma ja, Mićo, znači, jao, šta ti pričaš, ti lupetaraš da ti nije dobro. Ja sam rekla da sam bila zaljubljena u tog čoveka. A kad si odljubila? Odljubila sam se kada sam izašla napolje, kada mi je porodica moja sastula sve u lice što je imala i kada sam videla kako se to sve odra... Ha, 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 ha. Nam, Darko, nema potrebe da pričam, da odgovaram. Ovo nije gledala da bi odgovarala na pitanja, ovo je za drugar. Pa gledala se, gleda kod kuće sada i uključuje se. Ne, ovo je za drugar. Nema što da dogovorim. Gledala za druga. Ja debil uopšte što se pecam na ovakve stvari, znači treba samo da kažem ne. I Mić je deo našeg naroda. Imaš li Mić još neko pitanje? Imam. Za koga? Ovako, imam pitanje za Mateju. Ajte. Mateja treba sada da kaže sve šta misli o svojim ljubavima u zadruži. Gledaj, slušaj, ako misliš da dogada da dođu u emisiju Narod pita i da glume tu neke... Više ne znam kako bi nazvao, ne znam kako da je nazovem. Ljudi izgubljene u vremenu postoju kao da su bili na mjestu, da su oni u reliciju, da pričaju stvari koje su se desili, da o tome pričaju. Ovdje je bila emocija, na početku izlađe njih dvoje, oni su znali iz povijenog svijeta, pa pričaju malo o tome, malo Mateja pričao o svom odnosu s Anđelom, koji je itekako bitan i koji je itekako interesuje ovaj narod. Evo, mi ću tebe da pitam, da li veraš ovu Aninu priču o karantinu i o Mateji i Anđeli? Ja sam rekao, tada sam rekao da ne verujem u to i da to nisam vidio svojim očima, i ja u to ne verujem, tako da mislim da je to laž i da to nisam, ali ja sam rekao i sasao sam sve u oči i lice gospođe Anđeli prije 3 dana u studiju. Da, gledali smo. Ko je gledao to video sve, ja sam rekao sve što mislim, tako da... Pa ti si tada za nju rekao da je lažo i folirant. Da, šta je problem? Pa da, sa... Šta sam rekao? Kako? Rekao sam sve, šta je problem? Pa da, ali ti si tada rekao za nju da je lažo i folirant, a sada hoćeš da kažeš ipak da ja lažem.
Ne, ja sam rekao da ona laže, ja govorim, nisam rekao da laže, jer sam rekao da ja to ne znam. Ja to nisam vidio i zato nešto da tvrdim. Ti tvrdi za sebe svoje, ja tvrdi za mene, znači ja to ne znam kaže, zato što ja nisam bio u karantinu, kako ja to da znam? Dobro, ako ja to ne znam, to ti tvrdi, to je tvoja priča, zapravo to najbolje zna gospodin koji sedi preko puta tebe. Dobro, čom, ja sam to demantovao, tako da ja ti nemam niste vas. Ja to nikad nisam rekao, ni čika to da kažem, zato što ja to ne znam, nisam vidio, ni tuto mogu da verim ono što ne vidim, tako da to mi je jasno kao dan. Ja samo Matiju, ovom prilikom mogu da kažem da on treba da kaže neke druge stvari koje Matija zna, Matija treba da priča nekim drugim stvarima koje on zna, Matija treba da priča o svojim odnosima i vezama koje je tamo imao i pokušajima veza i prekidima i zaljubljenosti. Tako ima Matija i tekako da priča i tekako neke stvari da kaže koje su interesantne našim gledatima. Tako da, dok li išao sa intimom, sa Anđelom, kakvi s njegovom, sa Minom, šta se dešava između njega i Anje poslije tog nekog ulaska u vezu koja trebala 15 sekundi, e tako te stvari treba da pričaju, a ne tu razumiju da sjede kao dva kipa, dva spomenika i da ne kažu ništa. Tako da. E, kako, dobro, Miđo, dobro si me potio da komentariše moju Matinu vezu od 15 sekundi. Vidiš kako ja i Ani, kad nešto kažem, kako ona skače i napušta studio. Ako isto želim da pričam njih dvoje. Pa nek napušte studiju, nikakav nije problem. Bolje da sjede tu dvije prazne stolice nego prazne duše i prazne glave. Ti misliš da su njih dvoje prazne duše i prazne glave? Šta je s tobom? Sjede tu na stolicama. Šta ti je Čome, što sad mene napušaš? Si se zaletao pa i mene uvotio da napušaš? E, izvolite, ti ja smo dobri, Čome, šta ti je? Pa i mi smo dobri. Darko, Matija je neko ko i tekako ima da kaže o mnogo stvari, a ako je čuto tamo i bolio se nečega, ne znam čega se bolio. Pa čuto je tamo, tek ovdje čuti kao zalivan. A sad je ušao novu ozbiljnu vezu od 5 dana i sad ne smo ništa ni da priča. Ne znam šta čuti ovdje. Ne, Čomi, ti, ja ne znam šta sad očekuješ od mene da pričam. Očekujem da kažeš ono sve što sam tamo pričao i što sa mnom pričao. Aha, dobro dolazimo. Gle, ovo, na primjer, kad neki drugi momci, aj neću nikog da imenujem, kad neki drugi momci čute o nekim stvarima, ti si to hvalio. Tako da nemoj sad mene da ubacuješ u nikakvu vatru i da teraš mene. Da li to znači da Matija zapravo čuti o dešavanjem iz karantina? To znači da je ona bila u pravu. Ne. E, izvolite, gospodo. Nisam rekao ništa vezano za karantin. Ja sam rekao. I Čomi pritom ne misli na karantin jer je rekao da ne zna šta se dešavalo i da ne veruje u to. Tako da... Da, to je upravo. Ne, znači da je sada Ana bila u pravu, znači da je Ana ipak... Čomi, što se tiče svih mojih... Stani. Što se tiče svih mojih odnosa u zadruzi, ja sam pričao sve šta je tu bilo, kako je bilo, više... Sada lažeš, Matija, sad lažeš ozbiljno. Da lažem, evo, šta? Za koga te zanima da ti kažem? Pa sve kažeš odnosno. Evo, za Anđelu nije mi to bilo to... Pokušao sam dva puta, nije mi bila nikakva energija, smarala mi kad god uđem u tu neku vezu, nismo se poklopili, to je to za druženje mi odgovarala, devojka je bila prema meni korektna u to neko druženje, ali to je bilo sve iz te neke zaljubljenosti i to je to. Za šta hoćeš dalje? Za mene. Matija, pitanje za tebe, Matija. Ajde, igra istine. Igra istine kod Mića, ajmo. Da li si neke stvari sakrio u odnosu između tebe i Anđela? Jes, ja i priznam sada, realno. Sakrio sam mnogo toga. Šta ja pričam cijelo vrijeme? Hoćemo dobiti sniker. Hoćemo dobiti čipseve, sniker si. Nisam sakrio samo vezano za Anđelu. Mislim, ja generalno čutim dosta stvari i dosta stvari se meni lomio leđa jer ja čutim. Kao čuvam ja neke ljude i tako dalje, a onda se meni obije u glavu to što ja kao se trudim da budem korektan prema tim devojkama i to, ali ja ću i dalje da budem dosledan sebi i da ćutim i nek se lomi i završit će se ta tema, zaboravit će se i to je to. A neke teme se nikada ne zaborave. Dobro, ja se nadam da će da prođe i da više će to da padne u zabor. Dolaze novi zadrugari, dolazi zadruga 6 i više će svakog da zabole uvo šta se dešavalo između Mateje i Anđele u zadruzi 5, ali eto, da. Ja nikada nisam slagao, ja kada sam rekao da ja nešto imam da kažem, to neću poreći, ja nešto imam da kažem i to je to. A da li ću reći šta? Neću, ostaću dosledan i kraj priče. Darko! Molim.
gledaj, znaš kako mi fali? Fali 5 minuta da se obučem i da dođem u studiju. I da bude zaista lomen za mišlje. Izvolite, gospodine! A ne mogu, ovaj će i put poštet, neće da idem dalje. Ima tu mnogo, evo sad je Matija rekao sam, mnogo toga on ima da kaže za sve stvari. Ne znam zašto ću učiniti jasno ovo kad njegov izbor. Šta, što mi pričaš? Ajde sad ti meni kaže, što mi pričaš? Miđe, da si malo ranije pozvao, ja bih ti sada rekao stvarno da se obučeš i da dođeš, ali sad ne znam ni da ćeš stići, no dobro. Predlažem da zakažemo naredno gostovanje, ti i Ana Jovanović, pa može imate. Ana Jovanović, ja samo kažem, treba da shvati da su laži kratke noge, da ne treba da laže. U meni dugačke noge, hvala Bogu. Istinu, ona treba da priča istinu, da ne laže, da priča istinu i da priče ko je kružno njoj. Ne treba da demantuje meni, da se samo pretvore. To treba da demantuje osobama koji je blate i osobama koji je zele. Ti dobro slagala si sve. Šta? Sve. Šta sve? Sve. Ja sam priznala da sam bila na Zlatiboru, priznala sam. Priznala sam da sam slagala zbog drugih ljudi, priznala sam šta sam dalje slagala. I ovo za 5-6 dana, polako sam. Kako? I ovo ćeš priznat kad malo zastari. Šta tačno? Pa dobro, rekao se... Pa nije podignuta nikakva priča osim toga, tako da nisam imala šta da slažem i da sam htjela. Za Dinu Dizarevića sa kim si bila u romansi? Bože me ovo... Kim je bila gde? Sa Dinom Dizarevićem bila u romansi. U Gepeku? Gepek romansa? Da. Ma daj bre, da. Ma to je istina. Ma ne, majke. Tako kažu. Tako kažu. Ma ko tako kažu? Dobro, mi ćemo rasklinkat ćemo to narednih dana. Tako kažu. Ako želiš, reci mi, uputi me na nekoga. Kog za drugara da pozovem, ko će mi to potvrditi pa da vidimo. Hvala ti, Miće, što si se javio. Prijatno. Prijatno i laku noć. Laku noć. Ana, šta kažeš? Pa evo šta ću da ti kažem. Dok smo bili unutra, Dina je napadao da je zaljubljen u Mateju. Mislim, izvinu što da sad pričam, ali Dina je Mića napadao da je zaljubljen u Mateju. Sad ću jednom Dino imao romansu u Gepek sa mnom. Ma nemojte me zajebavati, bre. Eto im da kažem. Znači ništa u Gepeku? Ma ne, bre. Stvarno, Dino, ja stvarno baš imam prijateljski odnos. A na zadnjem sedištu ni to? Imamo stvarno prijateljski odnos, majke mi. Znači, nikad u životu, nikakve ni varnice čak nije bilo u tom smeru. Stvarno, baš onako prijateljski odnos. Okej, rešetujemo se i na Twitteru. Čak i neki bivši zadrugari, na primjer, Đulevip kralj. Pa nema čime, nema šta da radi čovjek u životu, pa se bavi malo... Pa bavi se tobom. Ajde. Kaže, za odrona...